Poštovani gledalci, moj sagovornik u nastavku emisije je gospodin Borko Stefanović, lider Levice Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naši. Kako ste, gospodine Stefanoviću? Pa evo, dobro, lep je dan. Ponovo gužve u saobraćaju, problemi, kao i svaki put kad gostujem. Svaki put, ista priča, ali dobro, nadamo se bolje. Nadamo se bolje. Osnovao se Savez za Srbiju, zvanično osnivanje bilo 2. septembra. Jel možemo već sada da pričamo o nekim rezultatima, pomacima, barem onako kada govorimo o tome kakav je odjek u javnosti naišlo osnivanje? Pa mislim da je odjek veoma pozitivan. Počeli smo da obilazimo Srbiju. Imali smo otprilike 2 tribine mesečno ili češće. Dakle, idemo, trudimo se da odemo u svaki grad i opštinu, u svako naseljeno mesto. To će biti još intenzivnije u mesecima koji dolaze. Dakle, mi smo već u avgustu počeli da radimo, organizujemo razgovore sa građanima. Dakle, to nisu klasične tribine, nego građani postavljaju pitanja, ljudi iz Saveza za Srbiju odgovaraju. Savez za Srbiju je nova grupacija koja se okupila oko programa od 30 tačaka. Stavili smo svoje razlike po strani i svoje programske specifičnosti, ideološke specifičnosti, i trudimo se da građanima pokažemo jednu novu politiku i zaista pravu promenu, ono oko čega se skoro cela prava, najsnažnija opozicija u Srbiji okupila, i mislim da smo u tome do sada dosta uspešni. Ljudi očekuju novu nadu, novu snagu, i oni vide da je moguće. Najzad posle 6 godina trajanja ove štetočinske vlasti, ljudi vide da je moguće, da dolazi promena, da to neće biti lako ni brzo, ali vidi isto tako da su teme, da su stvari koje želimo da drastično promenimo, pre svega promena sistema, a ne samo promena vlasti ili jednog čoveka, nas to uopšte ne interesuje. Dakle, mi želimo da promenimo sistem u Srbiji, želimo da promenimo ono što danas postoji, nažalost, to je rasprodaja prirodnih resursa, rasprodaja uspešnih preduzeća kao PKB, RTB, Bora i tako dalje. Želimo da promenimo ono što građane najviše tišti, pored kriminala i korupcija, to je svakako mizerne plate i penzije koje su na nivou, ne znam, neke vanevropske zemlje, i u tom smislu smo najgori u Evropi. I isto tako hoćemo da napravimo zemlju u kojoj strani investitor neće moći da dobije subvencije iz budžeta, a da za uzvrat ne obezbedi minimalnu prosečnu platu u Republici od 350 evra. Dakle, hoćemo da uvedemo obaveznost po zakonu da se tako stvari dešavaju. Hoćemo da uvedemo specijalnog tužioca za organizovani kriminal i korupciju, kao u Rumuniji što postoji. Hoćemo zakon o poreklu imovine, da za sve političare, to je nosioce javnih funkcija od 90. do danas, a da se počne od nas u Savezu za Srbiju, dakle, nemamo ništa protiv toga. Dakle, orijentisanje na poljoprivredu, na energetiku, na visoke tehnologije, nešto što u ovoj zemlji bi bilo potpuno normalno da se dešava već godinama. Nažalost, ne dešava se. Hoćemo da utvrdimo ko je kriv za pljačkaške privatizacije, da ta krivična dela ne zastareva. I mislim, ima tu puno stvari, kao što znate. 30 tačak uopšte nije malo i taj plan će biti detaljnije razrađen. Ljudi tu mogu zaista da vide puno toga oko čega smo se okupili. Želimo, dakle, da vratimo slobodu i pravdu u Srbiju, i želimo da ljudi najzad kažu moguće, postoji šansa da živimo bolje, da zaustavimo preko 70.000 ljudi koji nam godišnje odu iz zemlje, i da počnu ljudi i mladi koji su otišli da se vraćaju, da im omogućimo da damo podsticaje za mlade bračne parove, za stručnjake, da mogu lako da dođu do stana i da ostanu u ovoj zemlji. Ono dobro što je urađeno u Beogradu, kao što su besplatni udžbenici, kao što su novi vrtići. Dakle, da najzad neko ko nije partijski čovek, koji osim te partije ne zna ništa, da najzad ti ljudi više ne budu na najodgovornijim mestima, nego stručnjaci. Dakle, sve manje više ono što građani Srbije u stvari žele sve ovo vreme, i žele da vide mogućnost da čuju drugačiju reč, i žele da vide mogućnost, kao što to mogu, nažalost, jedino na vašoj još par televizija danas u Srbiji, žele da vide situaciju da najzad neko u Srbiji ko je kršio zakon, ko je nesumnjivo se drastično, enormno obogatio tokom trajanja ove naprednjačke vlasti, ili one pre, svejedno, dakle, da te osobe najzad dobiju zasluženu kaznu po zakonu i da odu u zatvor. Dakle, ja ne znam šta je tu problem i dokle ćemo se gađati tim epitetima i optuživati ljude u opoziciji da su lopovi, kada vidimo da niko nije ni procesuiran, da nema nikakvih dokaza, da bi ova vlast vrlo rado uhapsila sve u opoziciji. Dobro, Đilas ih je dobio na sudu, je li tako? Pa Đilas ih je dobio, to je, mislim, jedna od desetine tužbi koje je Đilas dobio protiv tabloide, doduše prva koju je dobio protiv Srpske napredne stranke.
Dobro, ali oni sada kažu da opet Đilas je dok je bio gradonačelnik stekao odlične veze u sudovima i to je eto razlog zašto je on sada, ili je to marketinški trik možda i to? Ne, to nije, mislim, nema, ne postoje nikakve odlične veze, znate. Ako je pravosuđe nezavisno u ovoj zemlji, ako tvrde da ono sudi po zakonu, kao što predsednik Vučić stalno govore i kako drugi predstavnici vlasti, kao što su Vulin, Nebojša Stefanović i ostali, govore da onu famoznu rečenicu neke institucije rade svoj posao. Pa eto, neka rade institucije svoj posao. Sad im ne odgovara, jel? Kad rade institucije, doduše, to je tek prvostepena presuda i mislim da je dobro. Ne treba uticati na sud, neka sud odluči po pravu i pravdi, a naravno sredstva koje Đilas dobije za sve te tužbe se uplaćuju u humanitarne svrhe. Mislim, i to je dobra stvar i dobra poruka. Problem je što ti naši procesi traju predugo, problem je što su nadoknade često minimalne. Znači, ja recimo imam desetak tužbi protiv raznih tabloida zbog laži koje se iznose, mislim, nove režimske tabloide, gde se iznose laži o meni, o mom ličnom životu. Mislim, ja sam tu još, kako da kažem, i najmanje vidljiv u tom smislu i najmanje napadan u odnosu na Đilasa, Jeremića i ostale, ali sam tužio, dakle, i verujte da to sve traje otprilike jedna procesna radnja, jedna radnja na sudu godišnje. I to je stvarno katastrofalno. I onda na kraju kad dođete do te famozno iščekivane presude ili ne znam šta oni vam dosude, ne znam, naknadu od 50.000 dinara, tako da, mislim, neću da kažem da je to malo, ali hoću da kažem da taj iznos za te novine ništa ne znači. Znači, njima je to, kako kažem, njima odgovara da nas pljuju, da nas napadaju i to rade stalno, tako da u ovoj zemlji u stvari ne postoji sloboda, a s druge strane, kada se koristi reč sloboda, ona se zloupotrebljava. I onda vi imate jednostrano informisanje, dakle ja hoću i zbog vaših gledalaca da znaju da Savez za Srbiju ne želi da stvori situaciju u kojoj će sada umesto Pinka, Informera i sličnih režimskih medija, sad oni biti kao na našoj strani, a napadati na prednjake. Mi hoćemo da stvorimo situaciju u kojoj će moći uvek da se čuje drugi glas, dakle da se čuje suprotno mišljenje, ne mora biti opoziciono, nego prosto suprotstavljeno mišljenje, da vratimo debatu u Srbiju, da vratimo razgovor. Znate, mene često novinari pitaju, pa dobro, šta vam fali, možete da se pojavite u Danasu, možete na našoj Balkan TV, možete na N1. Pa jeste, ali ne možemo nigde drugde. Baš velika sloboda. Da, ne možemo nigde drugde, ne možemo ni na jednoj televiziji s nacionalnom frekvencijom, iako su po zakonu obavezni da obezbede balansirano javno informisanje, pa čak i po ovakvom manjkavom zakonu, što oni naravno ne rade. I onda vi kad kažete REM-u, čekajte, ne možete vi da pravite 6 godina debatne emisije u kojoj postoji samo vlast, nema opozicije, mislim. Ili dovedete analitičare koji su organizovani, plaćeni od strane režima i oni svi duvaju u istu tikvu, što kaže naš narod. Pa mislim, na što to liči? To nije po zakonu. Ali to je to postalo toliko primetno da... Primetno, da. I običan gledalac može da shvati da petorica ljudi u studiju zapravo pričaju vrlo sličnu priču na drugačiji način. Ja moram da vas samo malo dopunim, da kažem da često ljudi kažu bilo je tako i u vreme Demokratske stranke. To često kažu. I ja sad naravno ne želim da branim ni onaj režim koji ima dosta grešaka, ima i dosta dobrih stvari, ali neću sad o tome da pričam. Zaista, građani su rekli svoje na izborima i tako dalje. Dobili smo ovo što smo dobili, dakle ljudi su očekivali promenu, nadali su se boljem životu, tog boljeg života nema, naprednjaci nisu ni jedno predizborno obećanje ispunili, prodali su sada PKB, prodaju RTB Bor, dakle prodaju poljoprivredno zemljište arapskim investitorima u bescenje, dakle krade se na skoro svakom tenderu, na vrh Srpske napredne stranke koristi svoju moć da ima uticaj na svaku raspodelu novca u ovoj zemlji. Dakle, mi danas u Srbiji imamo 500 milionera iz SNS-a i 500.000 članova SNS-a koji čekaju da im neko udeli mrvicu, da dobiju posao na privremene, povremene poslove, produžetak, ili da dobiju najzad za stalno zaposlenje, a ne na privremeno zaposlenje. I ljudi u toj nadi pristaju na poniženje, zato što žele da imaju posao. I moja želja i danas, da kažem, na vašoj uvaženoj televiziji, da Savez za Srbiju će doneti promenu tog stanja. Dakle, mi ćemo vratiti dostojanstvo čoveku, stavit ćemo čoveka u centar, a ne tržište. Dakle, stavit ćemo da je briga o čoveku, njegovim potrebama, višim socijalnim davanja, višim penzijama, višim platama, masovnije zapošljavanje, industrializacija, uticaj i ulazak države u privredne tokove, a ne bežanje i guranje države van privrede,
naravno kroz profesionalni dobro plaćeni menadžment, potpuno drugi koncept pristupa poljoprivredi i tako dalje. Dobro, oni će reći, imali ste priliku, zašto to niste uradili onda? Pa dobro, ajde da, da, ajde da analiziramo ko su ljudi. Pošto nemam ovde predstavnika vlasti, evo ja ću da pokušam da kažem šta bi oni rekli. A kad vi ne kažete, mogu ja, da budem đavolji advokat pa da to kažem. Može, može. Znate šta, prvo da završim ovu rečenicu oko medija. Znate, u vreme te loše demokratske stranke, ja sam bio šef pregovaračkog tima sa Prištinom i postojale su skoro svake nedelje bar dve debatne emisije na televizijama sa nacionalnom frekvencijom gde sam ja bio suočen sa Aleksandrom Vučićem, sa Tomislavom Nikolićem, sa ljudima iz DSS-a, sa profesorom Slobodanom Samardžićem, sa Zoranom Babićem, sa, ne znam, Selakovićem. Znači, dolazili su ljudi i potpuno učestvovali u tim emisijama i žestoko me napadali. Znate, i to je moglo da se gleda svake nedelje. Danas toga nema. Nema Utiska nedelje i tako dalje. Znači, mi živimo u jednoj zemlji gde, mislim, to je vašim gledalcima potpuno jasno, siguran sam i znaju i neću da ih gnjavim sa time, ali znate ljudi i sami da ovde sve odlučuje jedan čovek i jedan čovek donosi apsolutno sve odluke i sa svim procesima, nažalost, upravlja. I onda meni ljudi često na terenu kažu, pa što vas nema na televiziji češće, pa pojavite se negde, pa nemamo gde da se pojavi. Pa onda kažu, trebaju nam nova lica, trebaju nam neki novi neukaljani ljudi u politici. Ja kažem, to je odlično, trebaju nam, samo mi kažite gde će ti ljudi da se pojave. Gde možete da vidite ta nova lica? Da li možete da ih vidite na RTS-u? Ne možete. Da li možete na Pinku? Ne možete, ni slučajno. Da li možete na Happy-u? Ne možete. Da li možete na Prvo ili O2? Ne možete. Dakle, nacionalne frekvencije su pretvorene u kasarne ovog režima i njihov servis, nažalost. Znači, to moramo hitno promeniti, da građani čuju drugačiju ponudu, da čuju drugo mišljenje, da čuju druge ideje. Ako smo demokratsko društvo, a nismo, ali bar tome težimo, onda ajde da se borimo za te prave stvari da ljudi mogu da dobiju takvu poruku. Što se tiče toga, imali ste priliku, znate, vi kad pogledate lidere Saveza za Srbiju, mislim, mogu da idem i pojedinačno, ali ja ovako ću reći. Boško Obradović, predsednik Dveri, nikad nije bio ni u jednoj vlasti. Znači, čovjek nije imao nikakvu priliku. Mislim, čovjek je živeo i živi u Čačku i nije bio deo ni jedne izvršne vlasti. Vuk Jeremić je bio ministar spoljnih poslova, rekao bih sigurno jedan od najuspešnijih u našoj istoriji, koji je svojom aktivnošću, onako ogromnom energijom i znanjem uspeo da zaustavi talas masovnih priznanja nezavisnosti Kosova i Metohije. Svi to znaju u Srbiji, posle je to krunisao i međunarodnom karijerom, delom. Naravno, tu je Dragan Đilas koji je imao priliku, što kažu, pa jeste imao priliku, bio je sigurno najuspešniji gradonačelnik od Branka Pešića do danas, čovek koji je izgradio stotine hiljada novih kvadrata infrastrukturnih objekata u gradu, tri mosta, stotine hiljada metara novog asfalta, preko 10 obdaništa, čini mi se, preko 4 srednje škole, više osnovnih škola, domova zdravlja. Znate, davanja za trudnice, besplatni udžbenici, davanja za porodilje, socijalna pomoć, 13. penzija našim penzionerima koji žive u jako teškoj situaciji. Znate, vi kad pogledate, meni je strašno kada vidim da mnogi ljudi kojima je Vučić drastično smanjio, to je ova vlast, životni standard, kao što su delom naši penzioneri, koji imaju jako male mizerne penzije, kojima su oduzeli deo tih penzija, onima kojim nisu oduzeli deo penzija ova vlast, ali je svojom katastrofalnom ekonomskom, socijalnom politikom napravila situaciju da je danas sve skupo i da vi sa tom malom penzijom koja nije dirana, suštinski, kao da vam je smanjio. Znači, skupa struja poskupela, lekovi poskupeli, komunalije poskupele, to znaju svi, struja poskupela u prodavnicu, imamo najskuplju hranu i najskuplje gorivo sigurno u ovom delu Evrope, mislim, recimo kad se poredite s Nemačkom ili Italijom, to ne može da se poredi. Znate, to je velika sramota. Imate najniže plate i penzije, a najviše troškove života. Mladina masovno odlazi iz zemlje, to moramo zaustaviti, moramo nešto uraditi. Znači, ostaćemo samo mi stariji da vodimo naše političke borbe, sve će biti manje ljudi koje to interesuju i koji žele da glasaju. Znači, Savez za Srbiju jeste okvir i jeste nova stvar, donosi novu političku kulturu, pokazuje da i mi koji različito mislimo, možemo da razgovaramo, možemo da se dogovorimo, možemo da imamo zajedničku viziju i politiku i mislim da je to jako pozitivno i da ljudi najzad vide nešto novo i drugačije. Znate, meni je smešno kad kažu ovi naprednjaci, tu je Kuso i Repato, kažu. To je kupus koalicije. Prvo, vi znate,
ajde kažem, ako smo mi kupus, onda znate ko je vo. A znate da u narodu ima ona izreka šta se volu desi kad uđe u kupus. Mislim, prođe, prošao kao vo u kupusu, znači ne prođe baš dobro. S druge strane, znate, mi smo, lepo je to rečeno na našoj osnivačkoj skupštini, kaže oni su rogovi u vreći, pa boje da su rogovi u vreći nego rogovi na glavi, koje nam stavlja ovaj režim svima. S druge strane, ovaj režim, ako pogledate, tu imate različite stranke, imate Vulinove, Pokret socijalista, koji su nominalno levičarska stranka, nemaju veze sa tim, SPS, koji je u toj koalici, koji nema nikakve veze sa levicom i levom politikom, nego to je stranka vlasti, njih samo vlast interesuje i ništa drugo ih ne zanima. Oni su digli svoju ručicu u Skupštini za smanjenje penzija, oni su digli svoju ruku za aranžmane s MMF-om i Svetskom bankom za ovako katastrofan životni standard. Oni su udomili svoje partijske drugare u preduzeće gde primaju basnoslovne plate. Znači, njih suštinski ne zanima taj narod na koji se stalno pozivaju. Imate Vuka Draškovića koji je za NATO, recimo. Imate Rasima Ljajića koji nije, koji je za Evropsku uniju. Imate Nenada Popovića koji je protiv Evropske unije, za Rusku federaciju. Znači, to je jedna toliko šarolada. Sad imate ovu srpsku desnicu koja je, to isto građanima da objasnim, zavetnici, srpska desnica, sve te, kako da kažem, paradesničarske, pararežimske, satelitske organizacije koje u stvari služe da ovaj režim pokaže da postoji neki pluralizam, da postoji različito. Znači, vi imate kao, e, imate sad desnicu, a to su u stvari sve ljudi ovog režima koji se huškaju i šalju na nas. Dakle, šalju se na političke protivnike da ih provociraju kao sada u Novom Sadu, što se desilo s Borom Novakovićem. Znači, imate te situacije gde oni hoće po svaku cenu da izazovu incidente, to im neće uspeti. Naša poruka će doći do svakog građanina i građanke Srbije, do naroda Srbije, i ta poruka će biti, ovo je ono što smo se okupili, ovo je ono što hoćemo da uradimo, ovo je kako hoćemo da uradimo, i da, moguće, i uspećemo da pobedimo. Kada govorimo o različitostima, u redu je da oni imaju, jel tako, u svojoj koaliciji i ovakve i onakve. A kada vi stavite razlike po strani, pa porazgovarate sa Boškom Obradovićem i nađete neki zajednički jezik, onda to nije u redu. Jer čini mi se da je gospodin Obradović jedini koji tu nešto njima nije povolji. Pa da, mislim da tu postoji. Da, nije im povolji ni on, a nije povolji ni delu građanske javnosti. Znači, Boško Obradović je čovjek s kojim smo se mi svi zajedno lepo, lako dogovorili oko 30 tačaka. Nije to bilo nikakvih, pravo da vam kažem, nekih velikih natezanja, razlika. Znači, on čovjek hoće da se okrenemo domaćoj privredi, domaćem investitoru. On hoće da se, i tom domaćem privredniku, on hoće da se da njima prednost. On hoće da se uslovi strani investitor time da li će da da platu kao svet, zaštitu na radu. Pazite, nama ginu radnici svaki dan po građevinama, nažalost. Znači, jedna tragedija potpuno. Ja ne želim to da politizujem. Ali to nema nikakve veze s onim što je ovaj režim obećavao. Niko nije otišao u zatvor. Niko od tih investitora nije odgovarao. Zašto? Zato što su bliski režimu. Zato što su njihovi drugari. Eto, to vam se danas dešava. Boško Obradović, kao i mi iz Levice Srbije, hoće da se ovaj zakon o radu ukine, da se donese jedan normalan zakon o radu koji će da štiti radnika, a ne samo isključivo poslodavca, kako sad imamo. On hoće da se povećaju minimalne plate i penzije, on hoće čovjek da uložimo više u poljoprivredu. Oni imaju identičan stav kao mi, državotvorni stav o Kosovo i Metohiji. Dakle, nema tu, kako da vam kažem, tu se zaista gube te razlike levica-desnica. Znate, pošto mi imamo svi, pre svega, državotvorni stav po pitanju Kosova i Metohije, po pitanju Ustava rezolucije 1244, nije to ništa sporno. To su ključne stvari zapravo, jel? Znate, to oko Kosova i Metohije, da. Ali pazite, 30 tačaka. Znači, imate potpuno drugačije ustrojstvo našeg tužilaštva, suštinski. Mi hoćemo da napravimo specijalnog tužioca sa ogromnim ovlašćenjima, sa dobrom platom, znači jednu osobu koja je odvojena od svih stranaka, kao u Rumuniji, koja može da hapsi, koja može da istražuje, koja može da diže optužnicu u ubrzanom postupku, koja može sve funkcionere i svih vlasti da privede pravdi ukoliko su se ljudi ogrešili o zakon. Dakle, ukoliko su upali u vrtlo korupcije. To se dokazuje uz pomoć zakona o poreklu imovine koje hoćemo da donesemo isto kao i Dveri, tako i Levica Srbije. Znači, ne vidim tu. Znate, kada se poređaju stvari iz privredne sfere, iz socijalne sfere, iz sfere državotvorne politike, iz sfere toga da želimo da napravimo evropsko društvo. Dakle, želimo da napravimo evropsko društvo, jeste, ne izjašnjavamo se po pitanju Evropske unije, ne izjašnjavamo se po pitanju NATO. Mi iz Levice Srbije smo protiv članstva u NATO, ali moram da vam kažem, i ostale stranke u Savezu su protiv članstva u NATO. Ima razlika po pitanju Evropske unije, mi jesmo za Evropsku uniju.
Dveri nisu za Evropsku uniju, ali mislimo da to u ovom trenutku nije ključno pitanje, o tome ćemo odlučivati kasnije i o tome će u ostalom odlučivati građani. Pitanje je kako će Evropska unija uopšte biti, da li će biti u ovom obliku kakvom je sada, da li će nas uopšte hteti, u ovom trenutku nas ne žele. Dakle, mi moramo da se pobrinemo za svoj narod, za svoj interes, moramo da sačuvamo Srbiju, moramo da potpuno promenimo ekonomski, privredni ambijent, moramo ljudima da kažemo u redu, imaš posao i to je pozitivna stvar, recimo dobio si od stranog investitora, ali nije normalno da imaš 25.000 dinara na platu. Pa ako mislite da je to normalno, stvarno to, mislim, to moramo zaustaviti. Ne možete da živite, evo imamo sada slučaj i time završavam, ovaj štrajk gumoplastike u opštini Bujanovac, dole na jugu Srbije i naši predstavnici su bili da posete te radnice u štrajku, koje manje više štrajkuju već 9 meseci. Sad su ušli u štrajk glađu. Zašto? To je državna firma. Zašto? Zato što mesecima im ne plaćaju platu koje su, pazite sad, 10.000 dinara je plata. 10.000 dinara oni mesecima ne dobijaju tu platu. Pa to je stvarno katastrofa. I naravno da te radnice su očajne i kažu ne treba nam niko, dolazite tu da sada se vi politički prepucavate. Ali moraju oni da razumeju, kao što i svi građani koji ovo gledaju moraju da razumeju, bez političke promene, bez promene ovog režima, bez vraćanja Srbije u normalnost, u jednu normalnu, sada u Srbiji ništa nije normalno. Znači, niko neće moći da pomogne tim ljudima. Kako mislite da im pomognete kad današnji režim delegacije u Kini, neki Boske tamo koji se pita sve u Ministarstvu privrede, državni sekretar, to je onaj gospodin što je za dan završio fakultet, on čovjek sad dok se oni ne vrati iz Kine, ove radnice su u štrajku glađu, kao šta vas briga? Kao šta nas briga, šta će biti s njima? Sad čekajte da dođu iz Kine. Pa kad dođu iz Kine, onda će predsjednik Vučić da vam da 10.000 dinara. To liči na ono palmino 3.000 dinara, znate, ono deljenje milostinje i ponižavanje ljudi koji su živeli ili pokušali da žive od svog rada. Za takve ljude hoćemo da se borimo, hoćemo da pokažemo da vaš glas, ako ste u prošlosti, sad govorimo ljudima koji su glasali za SNS u prošlosti, ako ste im dali glas, molim vas pogledajte koliko su vas puta prevarili i slagali. To su ljudi koji su sve bogatije, koji su ogrezli u kriminalu. I to su ljudi koji su napravili hobotnicu enormnog bogaćenja svojih ljudi, dok za to vreme mi svi, a naročito ljudi koji su imali najviše vere u promene 2012. su sve siromašni. Gde da pogledaju, gospodine Stefanović, sve to o čemu ste govorili? Pa evo, neka pogledaju na televiziji našoj, na televiziji naša ili Balkan TV ili na, ne znam, N1, ili da u novinama, ja sam gledao neko istraživanje, jako mali procenat ljudi čita novine, strašno su opali tiraži. S jedne strane mi je drago, jer to znači da i ovo smeće tabloidno-režimsko polako, ali sigurno će da propada. S jedne strane, ali s druge to pokazuje da se ljudi sve više okreću alternativnim vidovima informisanja, da li preko portala, interneta i tako dalje. Ali to je još uvek mali procenat našeg stanovništva. Znači da Srbi uglavnom gledaju televiziju. I moramo se svi zajedno, ne opozicija, nego drugačije mišljenje, moramo se izboriti da se naš glas čuje na kanalima sa nacionalnom frekvencijom. Bilo je protesta, bilo je i pisama koje su upućeni na adresu na koje treba da budu upućeni i ništa. Da. Pa kako da se izborite? Pa znate šta? Osim promenom nekom drastičnom. Pa znate šta, postoje razne vrste pritisaka. Ona ključna promena će biti pobeda na izborima. Mi se nadamo da je do pobede na izborima moguće doći i da gnev naroda i sve veće razočaranost naroda u ovaj režim i nedostatke rezultata neće se preliti u neke ulične proteste ili nešto slično. Potrudit ćemo se da dobijemo izborne uslove koji će nam omogućiti da uopšte učestvujemo na izborima. Bez te promene političke, promene u državi Srbiji neće biti moguća zaista promena medijske scene. Šta to znači? To znači da uvedemo red, da uvedemo situaciju u kojoj ne možete da dajete reklamne blokove od, ne znam, 30 minuta, 25, a obavezni ste 20. Ne možete za to da budete kažnjeni minimalnom novčanom kaznom kojom suštinski odgovara, nego ogromnom kaznom. Ne možete da pravite informativni program u kojem nemate balansirano i objektivno informisanje. A onda oni kažu, pa da, pa mi imamo balansirano objektivno informisane, e onda tim ljudima treba kroz zakonske norme nametnuti i reći, znate šta to znači? To znači da kad imate neko ko zastupa stav vlasti, kogoda je na vlasti, morate imati i drugačije mišljenje. Ne možete dovesti 5 ljudi koji svi govore kako je predsjednik svetac i kako je genije Bog i on je otišao u Kinu i rekao je da ćemo proizvoditi leteće automobile, rekao je da svakih 7 sekundi u Americi pogine perač prozora, posle izvinjavao jer je mislim, bio zaista umoran. Bio je umoran, to jeste glupost potpuna.
Ali, s druge strane, znate, on je otišao u Kinu, pazite, koliko je to hiljada kilometara, otići u Kinu sa celom onom svitom, sa celom onom delegacijom, da se potpišu neki ugovori. Nismo videli do kraja koji su to ugovori i šta oni konkretno znači. Znači, narod Srbije nema pojma šta će tu da se desi. Onda se kroz tabloide pumpa, stižu nam kineske rakete, stižu nam kineski sateliti, što su sve besmislice, stižu nam leteći automobili, što je tek besmislice. I to su demantovali, gospodin Stanović. Eto, vidite, i to su demantovali, a vidio sam to, Jovanov je demantovalo. Jeste, tačno. Vidite kako pratim šta oni kažu, ali s druge strane, znate, ako tu postoji... Prate i oni šta vi kažete. Znate, u ovoj zemlji se 30 godina priča o šansama za trgovinu sa Kinom, znači o trgovinskim šansama, o našem izvozu hrane, pa sad tu ti famozni svinjski papci i tako dalje. Mislim, o tome se priča 30 godina. Nikad ništa nije urađeno. Znači, ovde jedna laž preklapa drugu. Jedna afera preklapa drugu. Razumete? Ginu nam radnici u Beogradu na vodi. Zaboravili smo otkud Beograd na vodi. Kako ste napravili tako bespravan, kriminalan posao da bi se neki vaši drugari enormno obogatili? Svi smo mi iz svog džepa dali za to. Da bi oni pravili tržne centri i stambene zgrade u kojima niko ne stanuje. Zašto nikog nema, pale svetla na silu u svim stanovima noću? Jel to rade? Pa nego šta? Pa pogledajte šta rade od toga. Pa da bar sija kad je prazno. Znači, hoću da kažem, govorili su da će ukinuti Bus Plus. Pa nisu ukinuli Bus Plus. Evo, setite se građani. Govorili su, napričamo kancelariju za brze odgovore. Ubišena, probili su glavu u kancelariju. Pa gde vam je kancelarija za brze odgovore? Kancelarija za brze odgovore je Željko Mitrović, koji čita otvorena pisma protiv političkih protiv. Pa gde ćete brži odgovor? Pa to je najbrži odgovor. To ste potpuno u pravu. Znači, mi imamo tu jednu situaciju u kojoj, nažalost, Srbija propada i mi to moramo zaustaviti. Kuća nam gori, ostavimo svoje razlike, idemo svi zajedno da promenimo sistem u zemlji. Ne vlast, ne jednog čovjeka, sistem moramo promeniti. To je ono što je okupilo Savez za Srbiju i moram da vam kažem da stvari dobro funkcionišu, da nema svađa, nema sueta, nema surevnjivosti nekih razlika. Prilagođavamo se još uvek na toliko širok broj ljudi na različite stavove. Normalno ima nekad iskakanja, ali zaista verujte da to zaista ide u dobrom pravcu. I da ljudi posle, ne znam koliko, posle 15 godina najzad imamo prvo ozbiljno veliko opozicijono okupljanje. Prvu mogućnost da se ovaj režim, da se ovaj nakaradni kriminalni sistem promeni. Znači, prvi put ljudi u 15 godina su se okupili i odmah se vidi da su ljudi prepoznali nadu i prepoznali da je promena moguća. Šta bi bilo da ste se ujedinili pred beogradske izbore kako ste to i želeli? Mislite li da bi bilo nekih konkretnih drastičnih promjena ili ne? Pa kako da ne? Dakle, ja sam siguran da bi ta naša lista dobila pre svega mnogo veći procenat od 25%. Sada smo dobili skoro 20%, ovako bi, i to prosta matematika pokazuje, čak i ne onako što se kaže akumulirani glasovi pa se prosto sabira, nego se vidi da bi ona imala mnogo veću snagu, sigurno bi izvršila uticaj po našoj proceni na negde od 60 do 100 hiljada birača da izađu dodatno, koji su sada nisu izašli zato što im je delovalo, pa da, ovo još uvek nije to. Znači, što bi glasao kada promjena nije moguća? Da, bili su malo ljuti jer niste mogli da se dogovoriti. Jeste, ali vidite, ipak su se dogovorili u ono vreme Pokret slobode građana, Levica Srbije, Dragan Đilas, naravno kao nosilac celog tog napora zajedničkog i Narodna stranka. Znači, imali smo neku okosnicu tih ljudi. Nije tu bila Demokratska stranka, nisu bile Dveri. Sada su tu i Demokratska stranka i Dveri. Neki ljudi su očigledno shvatili, svi smo naučili svojih grešaka iz prošlosti. I dobro je da je tako. Znači, građani od nas iz jednog izbornog ciklusa do drugog traže istu stvar. Ljudi, ujedinite se, rascepkani ste, mali ste, svako od nas pojedinačno ne može da ugrozi ovaj režim. Znači, u ovom trenutku svaka od stranaka opozicije pojedinačno ima od 0,5% do 4% glasova. Nijedna nema više od toga, znate, i pazite, uz mogućnost da neka 2-3% više ili manje. Ali Savez za Srbiju zajednički daleko, daleko ima veći rejting nego što bilo koja pojedinačno ponavlja stranka. E sad, naravno, građani još uvek nisu čuli za Savez za Srbiju u većoj meri. Moramo građanima stalno da šaljemo tu poruku, da ih obavestimo da je napravljena prva ozbiljna opoziciona grupacija koja će promeniti ovaj režim, koja će promeniti ovaj sistem, koja nije bazirana na mržnji prema bilo kome, koja nije bazirana, znači mi se nismo okupili na netrpeljivosti, na mržnji, mi smo se okupili na politici, na programu. A jel ne ilazite na to na terenu? Kako ne? Snimak iz Šapca sam gledala, ako se ne varam. Pa evo, imate sad i ovaj snimak
iz Novog Sada, najnoviji imali ste snimak iz Vrbasa. Znači, nažalost, te stvari se dešavaju, ali ja ću građane podsjetiti i vas da smo mi slične stvari imali već kao naznaku šta će se desiti na beogradskim izborima tokom kampanje, kada su aktivisti SNS-a u velikim brojevima okruživali naše štandove fizički, onemogućavajući građanima da nam priđu. Recimo, meni se to desilo u opštini Rakovica. Ja sam stajao za štandom, ja i još dva momka iz Levice Srbije smo stajali i došlo je preko 30 naprednjaka onim, kako se to zovu, onim nekim mantilima njihova, kabanicama na kojima piše SNS i bilo ih je preko 30 i stali su oko nas i nisu dozvoljavali građanima da nam priđu. Plus su doneli 5 svojih štandova i delili su istovremeno svoj materijal. To je fizičko ugrožavanje predstavljanja vaše političkog programa. I to jeste element fašizma. Znači, po svakoj definiciji, u svakom, ako hoćete, knjizi, stručnoj ili nestručnoj, to je jedan od elemenata fašizma, gde vi onemogućavate fizički da ljudi kažu svoje mišljenje, predstave svoj politički program, svoje različito, svoju ponudu političku, ekonomsku, društvenu građanima Srbije. Oni su to, nas ne jednom, više puta, to su radili i Saša Jankoviću, moram da kažem. Znači, tu su počeli. A pre toga su počeli da šalju batinaše na izbore po opštinama, da ljude zastrašuju, da ih ucenjuju, da ih tuku, da ih privode na razgovore odbornike, da ih ubeđuju da promene stranu, da pređu u SNS. I znate, kad sve to tako počne, kroz razne Zelje, kroz razne Maloviće, kroz razne, ne znam, Andreje i ostale, to kada tako počne, onda to ide, nažalost, u vrlo lošem pravcu. I zato imate situaciju da i sad u Majdanpeku, gde doduše Savez za Srbiju nije učestvovao, jer smo taj isti dan formirani, imali ste situaciju da su ponovo bili crni džipovi bez tablica, neki momci onako krupni, bez vrata, koji dolaze tamo, obilaze ljude, objašnjavaju im da se ne šale, da podrže Srpsku naprednu stranku. I sad su oni više nisu, znate, oni sada ne moraju nešto da na samom biračkom mestu kradu. Ali ima i toga. Ali oni sada ne moraju. Oni dovoljno je da ljude potplate, da ih ucene ili da ih prinude. Znači, oni sad idu na te kućne posete ili još bolje, efikasnije, posete po preduzećima. Ili sama preduzeća posećuju svoje radnike pa im kažu, ti si zaposlen ovde u javnom preduzeću, imaš zadatak još 50 ljudi da dovedeš da potpišu da će glasati za nas. Kapilani glasovi se to zove. A tih 50 onda njima daju još po 10 svakome i onda svako mora da zove ove svoje, ako ne zovu, onda zovu ovi iz centralnog izbornog štaba tamo i ljude govore jeste izašli, jeste glasali za SNS, zašto niste, onda ljudi se plaše, postoji ogroman strah u Srbiji i onda taj strah kad se pomeša sa nezainteresovanošću, zato što veliki deo recimo mlade populacije je nezainteresovan totalno za politiku, i moramo se jako boriti svaki dan da ljude vratimo, da shvatimo svi da bavljanje politikom nije biznis i da bavljanje politikom nije dolazak prečica do boljeg života za političara, nego je bavljanje politikom čast i privilegije i prilika da promenite društvo, da promenite vaše okruženje i da drugi ljudi žive bolje. Ne vi, nego drugi ljudi da žive bolje. Ja tako razumem politiku. Ali očigledno da naprednjaci ne razumeju tako. Znate, ja kad gledam, mislim, ne želim nikog da vređam, ali kad gledam predsjednika Vučića, okruženog svojim kadrovima, koje ponosno predstavlja Srbiji, razni Marija Rističević i Đuke, znate, onda, mislim, to su onda onaj Martinović. To su ljudi koji su isti kao Aleksandar Vučić. On je u stvari isti kao ono. On ne može da razume da to kad ti ljudi govore, on govore. Dobro, da mislim kompliment sada. Pa da, oni su apsolutno isti sa njim. Ja znam da njima to godi, ali nisam siguran da njemu godi. Zato što on negde zna sa kim se okruži. Ja kad ih vidim, ja uvek pomislim, jao kako lepa scena, pogledaj ove kadrove iza njega, svi školovani u jednom danu. Meni to tako izgleda, iskreno. I onako kad ih vidim, kad pogledam njihovo radno iskustvo, kad pogledam načina koji vode sisteme na koje su dovedeni, i to bilo šta. Znači, pogledajte, od pošte, elektrodistribucije, komunalnih preduzeća, do bilo kakvih velikih privrednih sistema, do toga da i ustanove kulture, ne znam, školstvo, zdravstvo. Ja kad vidim tu ekipu i kad vidim da su to razni ljudi kojima su tetke kupile stanove od preko 200.000 evra, kad vidim da su to ljudi gde niko ni za što ne odgovara, koji su enormno se obogatili, enormno su se naprednjaci, ovi govorim u vrhu, obogatili na uštrb građana. Građani moraju to da znaju i da vide.
Morate ljudi znati kada vam se obraćaju ljudi koji imaju sako od 4000 evra, platu manju od 1000 evra, obraćaju se vama i kažu vam da je dobro i lepo živeti za 200 evra, a neki od vas mu tapšu za 10 evra. To je prilike slika današnje Srbije. Evo, ja ne bih tu ništa dobro. Dobro objašnjenje, da. Htjela bih da iskoristim vaše prisustvo i da prokomentarišem evo naslovnu stranu Kurira, gde je ekskluzivno ministar kulture govorio o sukobu sa Anom Brnabić. Mnogi kažu da je ovo negde dobar marketinški ili samo marketinški potez. Da li su se oni zaista sukobili? Evo vaše neko mišljenje. Ja mislim da jesu. Da jesu? Ja mislim da jesu se sukobili zato što mislim da je negde ministar Vukosavljević koji je shvatio da očigledno polako odlazi iz vlade. Znači, da li svojom voljom, da li voljom predsednika Vučića, sigurno ne voljom Ane Brnabić, jer ona prosto, žena je slučajno na tom mjestu i sama je rekla da nije sposobna da bude premijerka i siguran sam da nema sopstvenu volju, jer žena koja u današnjoj Srbiji, koja je okovana siromaštvom, nezaposlenošću i masovnim odlaskom iz zemlje i rasprodajom svih državnih resursa, ogromnim kriminalom, žena koja priča o elektronskim dnevnicima i priča o tim stvarima koje suštinski obezbeđuje firma njenog brata. Znači, građani treba da znaju... Dobro, porodični biznis se razvija. Porodični biznis se razvija, ona je premijerka, njen brat pribavlja Dina kartice, pribavlja razne stvari, firma njenog brata, ili on je suvlasnik u toj firmi, ajde da ne budem nepošten, niko se tu nešto mnogo ne nervira, svima je jasno da u ovoj zemlji može brdo da padne na koridor, da onda privode brdo, bija ispituje brdo, da li ima elemente inostranosti u rušenju brda. Znači, postali smo zaista onako, imam nekad utisak da ova vlast od Srbije želi da napravi jedan potpuni cirkus. I da oni znaju da u toj predstavi među silnim klovnovima i ženama na trapezu i muškarcima na trapezu, da budem potpuno korektan, znači, za to vreme neko debelo puni svoje džepove. I građani moraju da znaju, oni se bogate dok je nama sve gore, dok u ovoj zemlji sve propada, dok su nam škole ruinirane, zapuštene, dok hoće nastavnike da prebace u niže platne razrede, dok doktori sa lekarima takođe to spremaju, dok penzionerima suštinski kradu njihovu imovinu, a penzija jeste njihovu imovinu. Za to vreme ljudi, oni su sve bogatiji. Ljudi, ne znam kako da dopremo do naroda, da shvate, da vide... Pa to je, mislim, najteži deo vašeg posla. Da u stvari nije normalno da neko proda PKB za nešto preko 100 miliona evra, koji vredi 10, 20 puta više. Da neko dobije 17.000 hektara najbolje zemlje za kikiriki. Pa to, ljudi moji, normalno. To su generacije ulagale. To je profitabilno preduzeće. To nije propalo preduzeće. To je preduzeće koje je hranilo i ceo Beograd i više od toga. I to je preduzeće koje za vreme Dragana Đilasa je pokazalo da može biti uspešno, da može biti ono što valja. Dobro, oni kažu da su preuzeli preduzeće u velikim dugovima. Koje su oni napravili? Oni su na vlasti od 2016. godine. U gradu Beogradu govorim. Znači, za dve godine Dragan Đilas i njegov tim su od PKB-a, ne za dve godine, nego za vreme koliko je Đilas bio gradonačelnik, su preduzeće podigli, su preduzeće omogućili da ostvaruje više milionske prihode u evrima, gde su plate porasle prosečno na preko 500 evra, gde je kupljena nova mehanizacija, gde su kupljene nove krave, dakle, potpuno je zanovljena ta proizvodnja. Ali oni su hteli da prodaju PKB barem delom zbog građevinskog zemljišta, pa su onda to cepkali. Pa su sada našli da to prodaju arapskom investitoru, takozvanom arapskom investitoru. Dragi građani, gle čuda, koji se dan pred ili dan nakon objavljivanja tendera po znacima navoda za prodaju PKB-a, registrovao na 100 dinara. Minimalan iznos kojim se registrujete u registru privrednih subjekata. Znači, neverovatna situacija. Mi imamo jednu otvorenu, ogromnu pljačku ove zemlje. Oni će, ljudi moji, prodati nebo. Verujte, nebo će prodati samo ako im se pruži prilika. Isti oni koji govore protiv pljačkaške privatizacije, isti oni koji su došli na vlast sa obećanjem da će istražiti onih 24 sporne privatizacije koje su se mahom, moram to da ponovim, desile za vreme vlade Vojislava Koštunice. Dakle, mi imamo ljude koji su rekli, ljudi, istražit ćemo pljačkaške privatizacije. Privatizovali su sve živo u Srbiji. Sve živo danas je naprednjačka privatizacija.
sve u njihovom džepu i njihovih drugara i njihovih pajtosa koji daju deo novca u džepove ljudi u vrhu Srpske napredne stranke. Znači, potpuna pljačka i ogromno bogaćenje. E sad, u toj situaciji ministar Vukosavljević, da se vratim, kaže, shvati da ili će leteti iz vlade, ili će on sam da ode, više ne može da izdrži. I on kaže stvar da reality programe treba posebno oporezovati. Recimo, mi u Savezu za Srbiju mislimo ili da ih treba staviti na poseban kablovski kanal, ili da ih suzbijemo na taj način da mogu da se prikazuju od recimo 11 ili 12 uveče, a ne preko dana. Znači, nismo mi za zabranu reality programu. To mi je važno da kažem. Kada kažemo da hoćemo da štitimo ćirilicu, nismo mi protiv latinice. Pa Srbi su narod koji treba da je ponosan jer ima dva pisma u stvari. Ćirilica je naše pismo, tradicionalno, ono je zaštićeno, ako hoćete, ustavom, moramo štititi ćirilicu jer će nestati. Ali istovremeno ne odričemo se latinice. Pa pobogu. Znači, oni sad nas napadaju, kaže, vi ste desničarska koalicija. Ma kakve? Pa 90% stvari u programu 30 tačaka je levičarsko. Ja to mogu odgovorno da tvrdim. I sad ima ljudi koji se bave definicijama. Čitavih 15 ljudi u Srbiji koji sada meni kao, a ovo ti nije levičarsko, ovo u redu, evo vam sve definicije, u vašem su vlasništvu, mi ćemo se baviti, kako kaže Podemos, vama definicija, mi ćemo se baviti dobrobiti narodu. Na gospodinu Stefanoviću, kao Savez za Srbiju, koji su gradovi sledeći koji ćete posetiti? Evo, ono što planiramo je da uskoro posetimo Pančevo. Mislim da će se to, 25. je Pančevo, odmah nakon toga ćemo ipak naći način da održimo razgovor sa građanima u Loznici, što smo obećali. Imamo Pirot u planu, imamo svakako Novi Sad, Kragujevac, Niš, ali kao najveće gradove to ćemo napraviti onako, kako da kažem, i malo veće okupljanja, gde će sigurno biti svi lideri Saveza za Srbiju. I ono što hoćemo je da nastavimo do Alibunara, do Požege, do ako hoćete i Čajetine, imamo znači tu čitavu zapadnu Srbiju, pozive na tribine, narod se probudio, traži da dođe Savez za Srbiju, hoće da čuje šta je to Savez za Srbiju, koje su se to stranke okupile, kakva je to strašna zima nastupila u Srbiji kada su morali, što kaže naš narod, i vuk i jagnje da budu u istom senu. Znači, kuća nam gori, razlike po strani, idemo zajedno sa novom politikom, novim programom i apsolutno želimo da Srbija, nakon što Savez za Srbiju pobedi, vidjet ćemo da li ćemo učestvovati na izborima, sigurno ne ako se izborni uslovi ne poprave na neki način, ali će odluke o tome doneti Savez, kao i uvek jednoglasno. Dakle, hoćemo da se napravi prelazna vlada koja će godinu dana da ima zadatak da osnovene stvari iz programa 30 tačaka ili sve sprovede u najkraćem mogućem roku, da Srbija postane normalno društvo, pa onda kada prelazna vlada stručnjaka završi svoj mandat, da se svi mi takmičimo sa svojim programima i svojim ideološkim i drugim posebnostima. I mislim da je to jedna potpuno fair, normalna, ljudska, kako da kažem, odluka i ponuda u duhu sa vremenom. Znači, prvi put imamo opozicijonu grupaciju, najsnažniju po svim istraživanjima, koja okuplja skoro celu opoziciju, znači koja jeste jedina prava alternativa i protivteža ovom režimu. Sa jedne strane imate nas, Savez za Srbiju, s druge strane imate SNS i sve njihove satelite. I mislim da nikada izbor nije bio bolji, jednostavniji, a na nama je da dopremo do što većeg broja naših ljudi i da što šire objasnimo šta je to što radimo i šta je to što nudimo. Hvala, gospodine Stefanović. Hvala i vama puno na pozivu. Poštovani gledalci, u nastavku emisije sledi kratak promo, pa se vraćamo u studiju. Iskreno sa Aleksandrom Simićem. Format je intervjua jedan na jedan sa znamenitim ličnostima i nešto drugačijim pitanjima koje su otvorenija, ličnija, ali sa merom, ne prelazeći granicu dobrog ukusa, pristojnosti i intime sagovornika. Cilj emisije koji autorka i dalje ostvaruje i traži ukazao se u jednom razgovoru i osluškivanju publike i kolega. U želji da svi pronađemo bar jedan odgovor za sebe koji nam je potreban, i gledalac i sagovornik i voditelj svi zajedno otkrivaju, pitaju se i uče. Brojni glumci, muzičari, sportisti, stručnjaci, osobe različitih zanimanja i sudbina vrlo iskreno odgovarali su i odgovaraju na pitanja. Za ove 3 godine u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić gostovala je blizu 100 značajnih imena naših života. O svojoj iskrenosti i sami svedoče i potvrđuje je, iako mnogi ne veruju reč iskreno kada se govori na televiziji. I dalje idemo putem istine ali i ljubavi.
Svaki ovaj intervju, svaka emisija rađena je sa velikom i jakom emocijom, sa odgovornošću i pomalo prisutnom tremom. Valja je uvek imati bar malo, jer čoveka drži budnim i opominje. Misija iskrenosti i emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić se nastavlja. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz. Gledajte našu Balkan televiziju, televiziju istine. Ostanite uz nas. Gledajte i dalje našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 25, Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo online možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. Radius Vektor na kanalu 18. Avkom na kanalu 8. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala na poverenju. Poštovani gledalci, bližimo se lagano kraju naše današnje emisije, ali pre toga evo da pročitamo i vremenske podatke. Još malo uživamo u lepom vremenu i danas najviše dnevne temperature u sledećim gradovima su Subotica 29, Novi Sad 30, Beograd čak 30 stepeni danas u Beogradu, Kragujevac 29, Loznica 30, Užice 29, Niš 28, Negotin takođe 28, Sjenica najhladija danas gde će maksimalna dnevna temperatura biti 23. stepena, Vranje 27 i Priština 27 stepeni. A da pogledamo i kako izgledaju naslovne strane pojedinih novina. Danas, dnevni list danas, naslovna strana izgleda ovako. Ja ću vam pročitati koji su naslovi koji su obeležili dan za nama. Ana Brnabić i ministri imaju drugačije mišljenje o realitijima od Vladana Vukosavljevića. O tome smo pričali sa gospodinom Borkom Stefanovićem. Premijerka i vlada okrenuli leđa ministru kulture. Niko od ministara nije odgovorio na pitanje danas da li podržava predlog kolege Vukosavljevića. Đilas kaže, Brnabić je poslala poruku da Mitrović novi duhovni vođa vlade i da se program Pinka neće korigovati. Iz DSS-a poručuju premijerka štiti primitivnog tajkuna. Nešto više ovome na strani broj 5 u dnevnom listu danas. Zatim čelnici opozicionih gradova povodom poziva Saveta Evrope gradonačelniku Šapca da 6. novembra u Strasburu govori o ljudskim pravima u Srbiji. Zelenović kaže izborna volja se menja hapšenjima i ubeđivanjem. Paunović na to kaže neformalni pritisci koji idu do nasilja, a gospodin Stamatović kaže da nikada nije bilo ovoliko neslobode, kako on to kaže. Nešto više o tome na strani broj 2 u dnevnom listu danas. Gospodin Saša Janković, koji će inače biti naš gost već u ponedeljak, kaže, govorit će o nužnosti 6. oktobra. Dakle, zbog čega obeležavanje 5. oktobra nije događaj bloka 381, već
jednog njenog člana. Nešto više o tome na strani broj 3, ali kao što rekoh, gospodin Saša Janković već u ponedeljak od 11 časova biće gost naše Balkan televizije emisije Uz jutarnju kafu. Očekuje nas veoma interesantna nedelja, to moram na moje veliko zadovoljstvo i da najavim. Dakle, osim gospodina Jankovića, u narednoj nedelji možete očekivati kao gosta i gospodina doktora Vojislava Šešelja, ali i gospodina Obradovića, gospodina Zorana Živkovića, ali neću sve da otkrivam, nešto neka ostane i vrsta iznenađenja. Zašto da ne, obzirom na to da smo eto govorili koliko je teško ljudima iz opozicije da dođu uopšte na neku televiziju i da o tome govore. Kurir danas izgleda ovako, ali ovo je tema o kojoj smo govorili u emisiji. Naslovna strana Blica, nova otkrića iz istrage o ubistvu Ognjanovića, advokata likvidirao plaćenik iz inostranstva. Nešto više o tome možete pročitati u Blicu. Saša Janković takođe za Blic kaže, sa Đilasom sam redovno u kontaktu. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja se nadam da smo vas pre svega dobro informisali. To ćemo nastaviti sa velikim zadovoljstvom da činimo već u ponedeljak sa početkom u 10 časova. Pratite emisiju Uz jutarnju kafu, ali i sve ostale emisije na našoj Balkan televiziji. Doviđenje, prijatno.